Gospodine Igor Dulje, posle završenog 27. kola Mozart Bet Superlige Srbije, rezultat Partizan, Spartak, Žrepčeva krv 1:0. Gospodine Dulje, to su predstavnici medije koji će odmah preći na pitanje. Izvolite. Kako biste ocenili utakmicu? Čini se dva različite poluvremena. Prvo dosta bolje, drugo onako. Lepo ste rekli. Što se tiče ove utakmice, bilo je izuzetno teško, posebno posle pauze od 14 dana, gde smo mnogo jako radili i u principu danas je najvažniji bio rezultat. Naravno da uvek želimo da igramo dobro, da uvek kada su pobede u pitanju želim da to bude sa dobrom igrom. Mogu da kažem da smo na momente bili dobri, držali smo loptu, u mnogim slučajima smo nažalost žurili i kao što ste rekli u drugom poluvremenu bespotrebno smo se uvukli u nekih 25 metara i dozvolili protivniku da ima tih dosta centa šuteva, to jest dosta ovih prekida, što korne, što polukorne. Tako da u svakom slučaju ono što se danas pamti, to je pobeda od 1:0 i 3 boda, izuzetno važna. Imate si 3 povrede, čini mi se. Natko je dobio udarac, Zahid i svojih nekih razloga, znate koji su, on malo spava, ne pije vodu, tako da je to logično što ga hvataju grčevi. Tako da idemo dalje, nema šta, nema kuknjave, očekuje nas sledeća utakmica, što se mene tiče ova utakmica je zaboravljena i idemo na Voždovac. Jeste zadovoljni time što je ekipa sačuvala mrežu, eto, posle nekoliko utakmica? Bilo je priča o tome da defanziva nije na zavidnom nivou, ali eto danas je ipak i ta defanziva donela pobedu na kraju. Pa dobro, uvek kada ne primite gol, to je dobro. Bilo je tu par momenata gde su nas nekoliko puta ugrozili. Odličan je bio danas Kovačević koji je bio izuzetno jak u vazdušnim duelima i pred kraj utakmice odlični Jovanović koji je izlazio na te lopte. Ima tu još i mora još mnogo da se radi, tako da ne samo zatvaramo oči pred nekim stvarima, ali ima dosta prostora za napredak. I ono što je izuzetno važno, za nas je ova utakmica bila psihološki izuzetno teška, posebno za igrače, jer znate kako oni su već videli rezultate koji su bili pred ovu utakmicu, to im je non stop u glavi, to je veoma teško da oni to izbace koliko god se trudili i ja i oni. Ja im kažem, ne razmišljajte, ne gledajte šta se dešava na drugim utakmicama, interesuje nas samo naša. Tako da je sa te strane bilo izuzetno teško što se tiče glave. Za razliku od nekih prethodnih utakmica, Samet Baždar je večeras iz praktično prve prilike ili čak poluprilike uspeo da zatrese mrežu, sigurno da će mu to značiti na polju samopouzdanja, da stiče tu rutinu bolgetersku. Naravno, izuzetno mlad igrač, postigao je gol, što je izuzetno važno. Opet kad se pogleda neka statistika, koliko utakmica odigrao, koliko golova, mora još mnogo bolje, zato što znam da može mnogo bolje i svi znaju da ima još dosta prostora za napredak, tako da samo neka nastavi da radi. Što je ekipa donekle energetski pala u drugom poluvremenu, pogotovo poslednjih 20 minuta. Navikli smo na Partizan koji igra na gol više uvek. Nekako je publika malo ušla u nervozu. Kako se bliže kraj? Naravno da publika je nervozna i imali su razlog da budu nervozni i to neki put mojim igračima, to jest igračima Partizana, neki put smeta jer mnogo imamo dosta igrača koji možda nisu navikli da igraju na ovakvom nivou. Sve je to normalno. Prvo da se zahvalim njima na podršci i ljudima koji su uradili sve da ovaj teren izgleda vrhunski, da sutra niko ne kaže da smo imali neki alibi što se tiče terena. Tako da mi smo mnogo naporno radili, mi se nikada ne pripremamo samo za jednu utakmicu, mi smo mnogo radili u ovih 10 dana, tako da znamo šta nas očekuje. Naravno da smo mislili na ovu utakmicu, međutim, postoje još utakmice koje su ispred nas. Na svežinu može da se odigra, ali kasnije dolazi do onoga, a to je problem. Navijači su ispoštovali vaš apel što se tiče vređanja protivničkog trenera Nenada Lalatović, osim nekih sporadičnih skandiranja, ipak nije bilo onako kako je možda neko i očekivao da bude.
Nije teško biti fin, uvek ja još jednom kažem da ovo je sport, ovo treba bude sportska priča, dokle god se ne dira ničija porodica, nas lično može bilo ko da dobacuje, imaju pravo, samo sklonite porodicu iz konteksta. Tako da, drago mi je zbog toga, pošto nisam mogao da slušam šta se skandira sa tribina, bio sam skoncentrisan na utakmicu i drago mi je ako je tako. Zato ja sam rekao da poseban znači biti drugačiji od drugih. Da ste najviše u ovoj pauzi vežbali te defanzivne prekide. Spartak je danas, ako se ne varam, imao 13 kornera. Jeste li zadovoljni kompletnom postavkom i da li to može da postane sada kontinuitet te dobre odbrane defanzivne, odnosno prekida? Ne mogu budem zadovoljan kada neko ima 13 kornera protiv nas, posebno na našem terenu. To je izuzetno mnogo. I s druge strane mi je drago što smo odbranili, međutim to nije dobro. Ne smemo sebi da dozvolimo da imamo toliko kornera. Postoje mnogo situacija gde najjednostavniji školski primjer, lopta kad vam dođe na glavu, znači odakle je došla, tamo je vratiti, mi izbacujemo u kornu. Ali ok, sve je to fudbal i trudit ćemo se da te greške koje postoje, ne zatvaramo oči, moramo da ih ispravimo, a to se samo radi napornim radom i ponavljanjem.